Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli, dragi prijatelji. Ponedeljak večer, ponedeljak 21 sat, vreme je rezervisano za vašu omiljenu emisiju. Srdačan pozdrav iz studija 1 naše televizije. Dakle, i večera se družimo sa vama. Naravno, nikako nemojte da zaboravite vašu omiljenu stranicu, stranicu koja nosi naziv Ispuni mi želju, jedan like na istoj. I tu dobijete sve potrebne informacije vezano za vašu najdražu emisiju i za pevače koji učestvuju u istoj. Naravno, na ovoj stranici možete poslati i neku muzičku želju, pozdrav, mi smo tu i potrudit ćemo se da što više vaših muzičkih želja i večeras ispunimo. Ono što je bitno jeste da budete dobro raspoloženi, da se naoružate nekim dobrim raspoloženjem, da okupite drage ljude oko sebe i da slušate i uživate u kvalitetnoj muzici koju ćemo mi upravo plasirati putem naše televizije. I dalje veliko hvala mojim prijateljima koji brinu o izgledu i da ja ovako izgledam kako izgledam. Valjda dobro, jel? Dobro. Dakle, butik A&A koji se nalazi u tržnom centru Piramida, frizerski studio Ambo Ars. Tu je i frizerski salon Jovana i kozmetički salon Emma. Orkestar Luke Rajčića od večera sa nama. Može aplauz, momci, slobodno, nemoj da se štedite. Oni će biti naša stalna postavka i pratit će naše goste koji budu pevali. Dakle, kao što rekao, nemojte da menjate program. Na pravom ste mestu, Ispuni mi želju i naravno, naša televizija. Večeras tri gosta imamo za vas, a koja će to biti, saznaćete nakon džingla. Dobroveče i dobrodošli. Kao što rekao, nakon džingla mi ćemo predstaviti goste. E, sada ovaj mladi gospodin ima prednost, pošto imamo dve dame i jednog gospodina. Joca Stefanović. Aplauz za Jocu. Gde si, Jocke? Dobro mi došao. Bolje te našao. Dogovarali se, dogovarali, ali smo čekali i pravi povod. Pa ti znaš da ja ne dolazim kod tebe samo eto da bi došao. Znači, ja moram da imam nešto da prezentujem da bi došao kod tebe. To ti je kona reklama, uđeš, izađeš i gotovo. Pa jeste, razumeš. Uđeš, izađeš gotovo i niko nije znao što sam bio i što sam radio. Zašto mi je uopšte tu? Što sam uopšte ovde, tako da danas imam jako dobar razlog, nova pesma je u pitanju. Eto, specijalno premijera kod tebe, tako da, eto, i družit ćemo se, pevat ćemo, ispunjavat ćemo želje. Tako je, sa velikim zadovoljstvom. Tako je. Izvoli, smesti se. Hvala, hvala. Može aplauz za Jocu. Rekao ja, jedan gospodin i dve dame, a sada ćemo da predstavimo i Jelenu Jovanović. Jecka, dođi, dođi, dođi. Dobro veče. Dobro veče, dobro veče, momci. Slatka, nasmejana, raspoložena kao i uvek. Pa kao i uvek. Dobro. Drago mi što si opet večeras sa nama. Znam da zaista tvoji fanovi i takako vole da te vide u ovoj emisiji. Često i mene kontaktiraju i onda se čujemo ti i ja onako u privatnom razgovoru pa komentarišemo ko je šta od fanova tražio, poželeo, koju pesmu. I uvek su sjajne reakcije. Pa hvala Bogu da jesu. Evo, ovim putem ih stvarno puno pozdravljam i potrudit ćemo se da ispunimo baš, baš svaku želju. Hvala ti, pum, izvoli, smesti se. Može i za Jecu. Još jedan aplauz. I treća gošća večeras u emisiji. Nakon njenog poslednjeg gostovanja u istoj, zaista su komentari bili fantastični, a ona će nam to sada i potvrditi. Jasna Đokić. Draga Jaco, dobroveče. Ljubite tvoj drug. Hvala ti što si večeras sa nama. Rekao ja, ona će to potvrditi. Moram onako iskreno da kažem našoj publici koja nas gleda u milionskim brojkama širom sveta. Zove mene Jasna nakon emitovanja naše zajedničke emisije koju smo radili i kaže ja sam prosto oduševljena reakcijama. Zovu me sa svih strana, ovo je neverovatno. Znam, jeste, to je tačno, totalno, potpuno, ali je isto tako tačno da svi ti to meni isto rekao. Da, tako da su reakcije bile fantastične. Da, da, na obostrano zadovoljstvo. Evo, zadovoljstvo mi je da budem kod tebe uvek u emisiji. Čujem da se ova emisija mnogo gleda i da se stalno reprizira, da se stalno, pogotovo neke emisije u kojima sam ja iskreno. Nekoliko puta su mi već ljudi rekli. I eto, zadovoljstvo moje, zadovoljstvo vaše za televiziju našu. Tako je, bravo. Ono što je zaista vrlo aktualno ovih dana, ti si dobila jednu prestižnu nagradu. Jesam. Izgledala si fenomenalno. Hvala ti, hvala ti. Hajde da otkrijemo ljudima koji ne znaju o čemu se radi. Ja sam dobila Balkansku nagradu medija kao ekskluzivac PGP RTS-a. I jako sam ponosna na tu nagradu koju sam dobila, nagradu Balkana, zato što sam eto svih ovih 18-19 godina koliko se bavim ovim svojim muzičkim poslom, ekskluzivac zaista te kuće. Bili su mi svi čelnici PGP-a, tako da sam veoma ponosna i zadovoljna. Za moj izgled je zadužena
Valentina Vidal, koja je imala specijalnu kreaciju za mene i tako da sam zaista zadovoljna. Divno, kompletan onako doživlja je bio. Tako je. Da mi skratimo priču pa da odmah pređemo sa reči na dela. Tvoja pesma, onako za sam početak, je li tako? Može, može, za sam početak. Pesma nosi naziv Aj što je otišao. Da, ona će dobiti sad jednu posebnu nagradu uskoro. Jel tako? Možeš da ostaneš tu i da čujemo tu pesmu. Aplauz za Jasmin Đokić. Izvoli, pridruži nam se. Lepo smo se mi smestili. Još jednom da napomenem, dakle, orkestar Luke Rajičić je ovdje sa nama. Pratit ćemo je večerašnje goste. Pišite nam na stranici Ispunimo želju. Budite sa nama, budite dobro raspoloženi. Gledajte vašu omiljenu emisiju, pratite našu televiziju. Mi smo tu zarad vašeg dobrog raspoloženja. Joco, pričali smo o novoj pesmi, nešto kasnije ćemo joj čuti, ali mislim da zavređuje da napomeneš i ko je radio i eto, kako je bilo tokom snimanja. Pa ja sam radio melodiju i aranžman. Ja sam radio, tekst je radio Vlada 013 iz Pančeva. Bilo je normalno kao snimanje kao i svake pet. Ti si nekog ko je posvećen studijskom radu dosta. Pa jesam stvarno. To mi je, ajde da kažem, prva ljubav je meni studio, pa onda pevanje.
Znači, rad u studiju, rad na muzici, pravljanje neke svoje muzike je prvenstveno moja prva ljubav, pa tek onda pevanje, sviranje i ostalo. Ja se bavim time od svojih 15-16 godina. Tako da, eto, mogu i da se pohvalim da sam uradio i dosta nekih pesama koje su stvarno veliki hitovi. Ne znam, Niko i neko, Ne znaš ti, Kralj meraka, dosta ima pesama. Pa bravo, to su stvarno veliki hitovi, da, da. Hvala. Eto, imao sam tu privilegiju da radim. Je li teže raditi za sebe ili za druge? Za sebe je mnogo teže raditi. Jer ti sa sobom nikad nisi načisto, ne znaš ovaj... Imaš podstanare u glavi i to? Pa dobro je imati podstanare, znaš. Ali kad ti podstanari preuzmu svoje, onda više ne znaš malo kako je. Tako da uvijek je dobro ispitati ljude koji se inače ne bave muzikom, da ti oni kažu, jer oni na kraju to slušaju, oni na kraju kupuju te CD-ove, tako da njima treba da se to plasira, da ti oni veruju i od njih se živi, eto. Ono što sam primetio, a verujem pre svega i tvoji fanovi, da je i promjena frizure tu, verovatno sa novom pesmom. Sam ga prepoznala čoveka, bradicu ja, uopšte nisam ga prepoznala. Pa dobro, brada, počeo od ove godine da mi raste. Pa da, ti si rekao, počeo sam sa 15, sad sa 18, pa to je taman to, da. Jeste, pa ošišao sam se jer iskreno... Ono teško za održavanje čoveka. Teško. Ne znam, imao sam tih iskustava. Znači, kad krene kosa da opada... Kad se probudiš ujutru, pa ono, kao pada? Nemam, imam ravnu kosu i onda normalno mi pada, ali kad krenem, znači to da sređujem, to je pun lavabo dlaka, ne znam više da su moje, čije su, kako su, šta je. Neko iz mase. Neko iz mase, znaš, i tako. I rekao sam više, ono, okej, pustio sam kosu. Probao sam, da. Hvala. Mada ti je dobro stajalo, ali ovo, inače, kratko kosa, onako lepo otvori lice. Dobro, pričat ćemo tokom emisije, imat ćemo razne teme, a sada ćemo malo da pevamo uživo, ono po čemu smo mi poznati. Jedna sjajna pesma, Neka boli, Joca Stefanović. Može, naravno. Luka sa svojim momcima. Momci, izvolite. Evo oči otvaram, sa čašom razgovaram, dok polako pada, još se tebi nada, ime ti izgovaram. Osmeh sam ti prodao i po vatri hodao, tvoja senka bio, od drugih te krio, šta sam više mogao? Kad mi dobro krene, ja sam sebe kaznim, sliku našu smem, suzama je glasim. Neka, neka boli ova suza sedna, a lakše mi bude kad... Kad mi dobro krene, ja sam sebe kaznim, sliku našu smem, suzama je kvasim. Neka, neka boli ova suza sedna, a lakše mi bude kad znam da si sretna. Sam sebe gazim, sliku našu sme suzama jedva zim. Neka, neka boli ova suza sedna, a lakše mi bude kad znam da si sretna. Hvala lepo. Bravo, Joco, bravo, momci. Naravno, i vama aplaudiramo, poštovana publika, koju nas gledate širom sveta. Već, evo, 4 pune sezone, tako će biti, potpuno sam siguran, i dalje. Možemo dalje sa muzikom, jesu, nešto si mi utihnula. Jesi prisutna, jesi na času, sedi jedan, gde? Tu sam, ja sam samo pristojna i ćutim dok ispituješ druge. Profesore. Wow, dobro. Kulturna devojka, normalna. Pa dobro, uzdižemo se s kulturom. Pa normalno. Što si me pogledala? Pazi, nama je toliko dobro. Joci, mi smo se i smijali, pevali smo i svašta smo nešto sad radili. On je normalno. Samo
kamermana njokljenica mi ispada kada je mnogo blizu. Ja mi gura, ajde, ajde igraj. Ajde igraj, sve moj. A Nuši ovde skače s druge strane, misli, stvarno, ne za svi da uhvatimo poskučice. Dobro je Joca rekao, ne znam da li sam došao ili sam pošao. Tako da ovde je sve moguće. Jeco, tvoje pesme su, da, tu ste se raspričali, ovde je ludilo potpuno. Tvoje pesme su i tekako aktualne, reci mi da li si vredna po pitanju novih pesama? Iskreno ti kažem, sada sam u potrazi za novom pesmom. A za momkom? Ne, nikad nisam bila u potrazi. Oni su samo tebe tražili. Pa tako. Pa tako, dobro. To se podrazumeva. Pa dobro, neka i ona potraži koje, šta ima veze? Pa mislim što... Pa i mi muškarci volimo da budemo... Izabrani. Izabrani. A ne, ja više volim da mene neko... Ne da kažem izabere, ali prosto volim da mi se udvara neko. Sedi jedan, sedi jedan, ajde, nema moći. Dobro, staromodna sam možda, šta da radim. Dobro, hoćemo na primer, eto, kada smo pričali o ljubavi, sreća moja. Srećo moja. Ja znam da sam ja tvoja sreća. Ba jesi. Pevaj mi tu pesmu. Hoćem. Izvali. Sa zadovoljstvom. Pevački mikrofon je tu. Dakle, uživajte. Jelena Jovanović, orkestar Luke Rajičića. Uživo za sve vas. Slobodno nam se pridruži, za sledeći put da daš možeš i ovako iza mene da ne prolaziš kroz kadar, ali opušteno, kao kod zubara. Kao kod zubara. Jaco, što mi remetiš ovdje red i mir i... Pa vidim da me tražiš. I ti si na času. I ja sam. Kakvi su mi ovo đaci danas, dobro.
Pričali smo o nagradi, ali definitivno koliko je lepo dobiti neko priznanje, toliko ti to stvara još veću odgovornost za dalje. Naravno. Naravno da stvara uvek veću odgovornost. I ja sam jako ambiciozna i uporna osoba i nikada ne odustajem. A mlada si, vreme pred tobom. Naravno da je vreme tek predavno. Još sam mlada, dok sam živa, bit ću mlada. Koliko si mlad u duši i u srcu, toliko si mlad godina, su potpuno nebitne. Toliko ima mladih staraca da je to strašno. Kako ti je rekla moja majka, kako je ova žena lepa. Eto, viš kako mama zna. A koliko ti mama ima godina? 37. Pa mlad, devojčica. U duši. Dobro, malo smo se našali. Zaista mislim se šalila što se toga tiče. Ali što se tiče moje ambicioznosti, to je zaista tako. Ja idem dalje i ne odustajem nikada. Makar, ne znam, dokle god se bavila ovim poslom, trudit ću se da uvek dam najbolje od sebe. Ja, pričali smo mnogo puta i puno i vežbam i radim i na repertoaru i pevam i na više jezika i radim na sebi mnogo. Jednostavno trudim se i borim se, dogodim snage za to. Tako je. Mi nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Poštovani prijatelji, pišite nam na stranici Ispuni mi želju. Naravno, ja ću iskoristiti da pozdravim moje dve drugarice. Evo ih tu sede, mnogo su slatke. Sandra i Marijana došli su da nam budu podrška. Dobro, a sada ćemo da pevamo evo i za njih i za sve gledalce širom sveta Đurđevdan. Pa to si ti želao. Pa to sam ja želao. Sve što sam željela, to sam i imala. Proleće na moje rame šleće, Đurđevak zeleni, Đurđevak zeleni, svime, svime meni. Druga via doše, a ja ostam. Nema zvezde danice, nema zvezde danice, moje zaputnice. Evo zore, evo zore, evo zore, evo zore.
bravo. Ako ste se baš ovog trenutka uključili, ja ću vam poželiti dobroveče i dobrodošlicu u toku emisije Ispunim želju. Moji večerašnji gosti Joca, Jelena i Jasna, orkestar Luke Rajičića. Mi smo i takako dobro raspoloženi, voljni da se dalje družimo sa vama. Joco, iz Novog Sada je stigla poruka. Zorica te pozdravlja puno, želi ti puno uspeha sa novom pesmom i pitala je da li za nju i za njeno društvo možeš da otpevaš pesmu Oko mene sve. Može, kako ne može. Kako ne može. Može sve. Izvolite, nastavimo dalje sa dobrom žurkom. Oko mene sve, ceo život je lač, dođi voli me, ti to jedina znaš. Oko mene sve, sad me vuče na dno, dođi spasi me, ti mi duguješ to. Dođem kući pa spustim roletne, živim ko vampir, ne dam suncu da me sretne. Još jedna noć u lažnom raju iza mene, ne skupo vino i ne tako skupe žene. Žene, žene, jed, dva, tri. Oko mene sve, ceo život je laž, dođi voli me ti. Oko mene sve, sad me vuče na dno, dođi spaci me, ti mi duguješ i šta? Evo ima godina, kako mi te nema, tebi kao dan ili dva, meni kao vek, ko te noću pokriva, ne bila mu vena, moja bolest bila si, sad mi budi lek. Oko mene sve, ceo život je laž, dođi voli me, ti to jedina znaš. Oko mene sve, sad me vuče na dno, dođi spasi me, ti mi duguješ to. E, dobro. Kada bi vas neko pitao šta bi to promenili na sebi, šta bi to promenili na sebi? Pa, trenutno mislim. Pa, može i sutra. Pa, trenutno izgledam ko leš, ko sam preključ umro. Eto, tako izgledam sad na televiziji. Jel tako? Tako, Boga mi kažem. Znači, onako morbidno da kažem, neću stvari. Bilo bi to... Važi me slobodno. Mrtvi oca Stefan u emisiji. Pa ništa ne bi promenio. Mislim, u principu čovjek se usavršava dokle god je živ. Naravno. Svi imamo neke svoje mane. A budi iskren, koja ti je najveća mana? Što sam nizak, brate. Što sam nizak, pa nizak sam. Zbog devojčica ili? Pa nije, nego jednostavno da mi je Bog dao malo par centimetara više, ja vidim nešto, znaš, ovo. Da, da, a mora na koklicu. Mora ovako. A dobro, ti si neko ko je pored muzike i tekako bio talentovan i još uvijek, naravno, za fudbal, tako? Za fudbal nikad nisam bio talentovan, ali za druge sportove jesam. Kao što je košarka, tenis. E, tu ti treba visina. Pa, ja ti kažem. No, nema nikad košarka. Ja sam krenuo na košarku sa najboljom mogućom namerom da nešto iz mene izdžiglja. Pazi, ti si kao jedna moja drugarica, ona je htjela da bude balerina, a imala je negde oko 90 kg. Tako i ti. Jeste, pa to je to. Znaš, želje su jedno, mogućnosti su druga. Budimo realni, da. Budimo realni, tako da ovaj... Tako sam sebe pronašao u tenisu najbolje, onako nekako mi to najviše prija. Individualan sport, brzo se dogovoriš sa ljudima, ne treba da da, super, sve. Tako da, i jako je lep sport i koristan. Eto, dobro, naravno, uvek treba sportom se baviti. Jeco, šta bi ti promenilo kod sebe da možeš? Pa dobro, svi mi imamo mnogo mana, ali nešto što meni, recimo, smeta i, ono, trudim se da napredujem u tome, ali slabo nešto mi ide, što sam previše osjetljiva. Jako, jako sam. Takva sam jednostavno od kad sam se rodila i trudim se onako da boš ojača. Što mi to poznato nešto. Da, što si meni odmah pogledala. Odmah da odgovorim i ja isto. Isto, tako. Osjetljiva i nestrpljiva.
Da. U, da, a to je kakva jako kombinacija. Jo. Osetljiva i nestrpljiva. To ne znam šta je. A zamisli kad se tako... Pusti me da čekam, bolje me ubi. Pogledaj me popreko, bolje me ubi. Bolje me ubi, da. Da. Jel često zaplačete? Pa često, ja plačem svaki dan. Dobro, to je nekad i dobro. Na taj način izbiješ... Ti možeš da plačiš i od sreće. Možeš da budu to samo suze. Ja gledam neki predivan film ili nešto, pa se zaplačem. Od sreće nije to samo zbog tuge. Tako da... Jeco, plačiš li često? Pa ne baš često. Ne. Iskreno ne. Mnogo sam više plakala ranije. Pa to je valjda ta moja borba da savladam tu emotivnost i osjetljivost. Mada je nekad dobro, a naravno da je dobro, slažem se. Ali ne toliko često. Ne toliko često. Joco? Ti li plačeš? Kako ne plačeš? Pa ja isto. Ja prvo pre jutanje kafe, prvo se isplačam kao čovek i kažem, e sad moj dan može da počne. Pa se vidiš, morao bi možda da primenim tu taktiku. Pa zato što nije loše. Ti lepo pa se... Ja nekako kao da letim, kao da sam u oblacima. Da si ispraznio. Prosto ne znam što kaže Josip, da li sam došao ili sam pošao. Ja kažem, Mirko, aj zapraći još koji put, možda ti bude još bolje. I tako. Dobro, dan ti lepo počne, mislim, to je nebitno. Da, pa pazi napolju kad... Vrlo pozitivno. Vrlo napolju kad je mrak, ja vidim sunce. Da, pa dobro, to je u redu. To je skroz u redu i ako sad neko pomisli da ja nisam baš u vinkli... A stvarno, da li često plačeš? Pa ne tako često. Mislim, ja sam onako po prirodi emotivan i to zaplačem samo na, eto što kaže Jasna, na... Stvarno neki dobar film, neku dobru temu, nešto kad je tužno ili... Neku tešku životnu priču. Jeste, na neku tešku životnu priču i... I na sreći, kaži. Da. Pa, ne znam, ja to ni... Ja se smijem kad sam zadovoljan srećen, ja se smijem. Ja sam tad na stolu. Nikad nisam plakao od sreće. Ja plaćam od sreće. Od sreće? To je više možda svojstveno za žene, jeste. Ali, uglavnom, znači, plačem i na dobre pesme, neke tužne, stvarno, umem da zaplačem. Evo vidjet ću, evo ja recimo, moj sin juče položio ispit. Dobro. Jedan koji je baš onako težak. Ja sam... Ti si plakala, majka plakala. Zagrila ga i poljubila ga i suzice dve. Samo? Pa šta ću, pa nešto plaćam sad da ridam. Ali sam zaplakala. Jasno, pa za tako težak ispit trebalo si bar pet suza da pustiš. Dobivam za takav ispit. Eto, kada si pomenula ispit i ti, jecu, treba da položeš ispit, ali vozački, jel? Jeste, vozački, najzad. Ne znam šta sam čekala toliko dugo. Da, pa ne znam, to je vjerojatno bio neki moj strah zašto nisam do sada, ali pravo da ti kažem, kad sam sela prvi put u kola, taj strah je apsolutno nestao. Da, dobro, to je tako kod svakog. I sada ću biti, što se kaže, apsolutno samostalna. U svakom smislu. U svakom smislu, samo mi je to falilo. I da odeš u jedan manastir, da zapališ sreću i za zdravlje. Pa može. Može. I to je odličan šlagvort za sljedeću pesmu, Manastirska vrata. Otvoriše se manastirska vrata za mene stale kazaljke sada u drhtavoj ruci držim sve sreću. Kraj oltara stoji ikona sveta, kraj mene moja sudbina gleda. O majko Božja, anđeli s neba, što mu kraj mene ta druga treba?
Bravo, Ječo. Orkestar Luke Rajčića tu sa nama. Au, kako kroz e, ho, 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 ho. A otkuma televizor. E, to sam tela kažem što se tiče tog nešto plakanja. Nešto sam tela, slovo T. Tela, nešto na... Dobro. Ja toliko neke pesme onako doživim da je to moje plakanje kad pevam. Da. Pa dobro, to je stvarno ta energija, to je neka, ja mislim, dobra pesma koja nas... Da. Koja nas tako... Tako ćeš i bolje otpevati. Koja tako osjećamo, to je neka vrsta katarze, bukvalno. Oslobađanje i loših i dobrih emocija, onako da kruži energiju. Pa muzika je lek za dušu. Kako nije, ja od uvek bila. Kakve teme imamo uveče, svašta nešto pričamo. Posle ćemo da možda i neku srećku, možda da se neka sreća. Sve je moguće, da. Da nađete na ulici aktovku punu novca, šta bi učinili s njom? A budite iskreni. Da ti razmisliš šta ćeš sa parama, jel? Dobri je. Pa našto, ja sam smotana, mene bi odmah uhvatili. A ti pazi, nisi ukrala, našla si. Šalim se. Pa ja bih to odnala u policiju. Šta će mi tuđe, kad ja mogu sve sama? Ja, ako bi videla ime i prezime i to... Nema ništa, našla si. Pa našla sam. Pa hvala Bogu, pa pazi. Čekaj, iskreno, našla sam, nema ima prezime, nema ništa. Kome da nosim, da. Šta sad, kao neko bi meni ispadne sad iz novčanika, neko bi meni sad doneo. Sutra, ali malo. Ne verujem, iskreno. Ko kaže da bi drugačije postupi, laže. Jelena, što lažeš ovdje? Ja sam optužena ovdje. Dobro, izvini, molim te. Znači, vidiš pare, ideš u miliciju, milijone i predaš. Od uvek je bilo tako, ja kad nađem 50 dinara na ulici, ja to jednostavno ne mogu, to je jače od mene. Sad, da li to znači da sam ja bolje ili lošije od drugih? Ne, apsolutno, ali jednostavno ja to ne mogu nikako da uzmem i to je to. Ja to ostavim, neka neko drugi uzme. Takva sam. Dobro, onda će ako budem. Ne, ja sam zaista poznata po tome da mnogo pomažem ljudima, mnogo sam uplatila i siromašnoj deci i ljudima koji nemaju i stvarno se uvek kažu, uvek čini dobro da ti se dobro vrati i uvek mislim najbolje svima i kažem da Bog da ono što mislila drugima da se vrati meni. To uvek kažem, zaista, ali ne mogu da kažem sad za ovu aktovku bez imena i prezimena da nađem pare tek tako na ulici, da ću da odem u policiju. Otkud ti znaš da ti policajci neće podele među sobom? Ma neka podela da grade što hoće. Naprimer, ja nemam toliko loše mišljenje o ljudima koji bi to uzeli. Ne, mislim... Meni je to okej, skroz. Ne mislim o tom, jednostavno ne bih mogla i to je to. Samo ako nije problem da kažem nešto. Jednom su mi pokrali, znaš. Evo, duša me zabola. Što si takav? Ja ovdje došla da se tebi ispovedam, a ti tako prema meni. I meni je to bilo toliko... Neću da pričam, eto. Šta ti je bilo priča? Eto, vidiš, pa šta si ja da se rasplačem? Ajde, tebi ću se govoriti. Ne, nego jednostavno taj osjećaj da nešto tuđe, neko uzme, pa obili su mi stan. Svarno? Da, da. I nekako ne mogu to. Joj, strašno, meni je to nekako, ne znam. Sve što je tuđe, treba da ostane tuđe. Neće se ženiti. Pazi. Dan moje svadbe, ušli u stan i sve pokrali. Svi. Grozno. Nema ništa. Zlato koje mi je majka godinama čuvala, sve poklone koje sam dobila, ajde odnesem u stan i oni dođu u stan i odnesu i ti dođeš, nema ni poklona, nema ni para. I nisu ih. I šta sam rekao? A bar ti je muž ostao. A baš ostao? 25 godina ostao. Ja sad kad si rekao neću da se ženim, pazi, na tu temu treba jako dobro porazmisliti. Da li ćeš stan ili ćeš ženiti? Ne, ako nađem aktov, ženit ću se. Pa zamisli? Ženit ću se ako nađem aktovku i tad bi već mogao. Znači, ponovno bi. Šta, aktovku? Aktovku. Ne ženu, sigurno pod ruku. Normalno da bi ponovno. Mislim, ako ne piše ništa... Kome da dam? Šta? Ja sam našao, mislim. Od tog trenutka je to tvoje. Pa ne, mislim, znaš šta, ima uvek dve strane priče. Lepo je ovo što jeca bi odnalo policiji. Znaš, mislim, i to podržavam. Ali, što kaže Jasna, ko zna šta će s tim parama biti, razumeš, a ja znam najbolje što bi radio s njima. Da. Znaš, ja sebi verujem najviše. Možda nađeš da pomogneš nekom od tih para, što si našao, budeš srećan što si našao, pa još nekom pomogneš, pa još i ostane tebi. Po svima lepo. To je i realno u principu. Mislim, ako nađeš neku ogromnu količinu para, naravno uvek je dobro pomoći nekom kome je stvarno to potrebno, ali naravno pomogni i sebi. Kome ćeš ako nećeš sam sebi? Ko nije za sebe, nije ni za druge. Ljušto ste mi, znači sjajni ste mi večeras. A došli smo do svadbe, šta, hoće biti ili neće?
Ko je došao? Jesi ti došao? Ja došao kod tebe na svadbu. Pazi, mi se viđamo, ti ja se viđamo. Ako se ne viđamo u emisiji, viđamo se na svadbama naših kolega. To je tačno. Znači, o tome smo pričali. Znači, počeli su svi da se žene, da se... Da li sam ja u tom nekom stadionu da ja to još uvijek ne kapiram. Ali to je meni lepo, to je super. Samo mi je, kažem ti, krivo što se viđamo tako. Znači, neka veselja, rođenja deteta, svadbe. Dobro je da se viđamo kad su veselje. Dobro je i to, ali u principu ne mora to da bude uvek razlog. Ja uopšte ne mogu još uvijek da te zamislim u toj ulozi. Iskreno. Pa, ti kao stojiš pred matičarem. Ti mene možeš da zamisliš, ja stojim ozbiljan i da neko priča da li vi ovo... Jovane Stepanoviću, prihvatate slobodnom voljom da uzmete dotično. Pa ja bi umro smeh. Ti bi njega pitao, čoče, jesi ti došao? Što došao ti? Normalno da ću, znaš. Šalu na stranu, stvarno, to je jedan ozbiljan čin i to i stvarno treba ozbiljno se razmisli. Zato što ti otac gleda emisiju, znam. Ne, nego zato što ozbiljno treba se razmisli o tome kada se stupa u brak i to je ozbiljna stvar. Ti sad nama hoćeš da kažeš kako si ti sad ozbiljan i odrastao jedan čovjek? Ma ja hoću ti kažem šta je brak u principu, razumiješ? Ali ti me uvek pogrešno shvatiš. Pa ja sam nekako uvek pogrešan. Ali u svakom slučaju mi sad ćemo pevo, a ćemo nastavimo da pričamo. Jasna, evo pričali smo o braku, pričali smo o tim nekim lepim činovima, pa kada dođe ta prva bračna noć, onda možeš da mu kažeš ljubavi, kunem ti se životom. I ranje, ali nije što da me ubi tuga. Pa tuga zato što više nisi devojka. E možda zato, da. Zvolite. Oh, no.
smo sami, a ja i srce moje ostajemo sami. Bravo, Jasna, bravo. Malo čas smo pričali da pevaš na više jezika. Da. Koji su to jezike? Pevam na španskom, pevam na engleskom, pevam na ruskom, pevam na grčkom. Jel da? Tako je. Hoćemo na suvo malo nešto od tih? Pa šta bi sad? Hoćemo španski? Pa ne, ajmo engleski, ja. Hoćemo španski. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte y perderte después. Bravo, ¿hoće još nešto? Ajme da ne smo. Mi mutimo nismo feelings, nothing more than feelings. Trying to forget my feelings of love. Here drops rolling down on my face. Trying to forget my feelings of love. Feelings for my life. I never met you, girl. You never come again. Feelings, oh, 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 feelings, oh, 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 feel you again in my heart. To je ta emocija. Bravo. A tebe sam čuo nešto na grčkom, jel? Ja, da, ne. Šta mi prozivaš ovdje? Kao, hoće da idem, znamo. O, kako ne znate, pa vi sve znate. Da, već pita nešto... Šta, nešto normalno? Ma, pita ovo ne može biti normalnije da ovo. Ja to kao, daj, pita nešto normalno. Pa šta ćeš normalnije si pevaš? Ajme, stvarno. Kako to na grčkom ti pevaš? Slabo, slabo. Slabo ništa. Ne, nisam lekciju naučio. Dobro. O tome ćemo. Ali, onda bi to rekli prekasno, jel? Jošta. Jašta. Jašta. Prekasno. Može? Može, izvolite. Udata, a nisam mario za to. I me nekada pitaju, ja kažem oženjen, al ništa ozbiljno. I me nekada pitaju, ja kažem oženjen, al ništa ozbiljno. Sedimo za istim stolom, čutiš ti, čutim ja. Gasimo se alkoholom, vatru u grudima. Ne bio me noć je bila, ti sa njim, ja sa njom. Samo da se nismo sreli, prekasno, prekasno. Istim stolom, čutiš ti, čutim ja. Gasimo se alkoholom, vatru u grudima.
Epiope noći bila ti sa njim, ja sa njom. Samo da se nismo sreli prekasno, prekasno. Samo da se nismo sreli prekasno, prekasno. Hvala. Dobro, lepo, lepo. Mi nastavimo dalje. Dobroveče i dobrodošlicu. Poželit ćemo vama ako ste od ovog trenutka uz program naše televizije. A znate da uvijek predstavimo i neke nove pesme i nešto što je sveže. Tako ćemo i ovoga puta. Jedan aplauz za Gorana Kovačevića, molim vas. Može slobodno malo jače. Da, da, da. Goksi, dobroveče, dobrodošao. Bolje te našao. Pesma je tu zaista slušana, ali ti već radiš i na novoj. Tako je. Čast mi je prvo što si me pozvao u tvoju emisiju, da premijerno otpevamo pesmu. Tako je. Radimo još jednu novu pesmu koja će biti za jedno dva mjeseca gotova. Ko je radio pesmu? Pesmu radio je Boban Prodanović muziku, aranžman. Tekst je napisao Zoran Petković. Jedna jako lepa pesma na prvo slušanje. Svi su oduševljeni. Kaže sam za stolom, je li tako? Tako je. Nekad je dobro, a nekad baš i nije najbolja solucija, ali bar u pesmi, jel? Pa nekad je i dobro pobeći od nečega pa biti sam za stolom, ali nekad... Razbistriti malo misli. Tako je, tako je. Gde publika može da te čuje i vidi kada su u pitanju živi live nastupi? Pa ja pretežno radim veselja, kako ovdje, tako i u inostranstvu. Pa tipa više zatvorenog tipa radim. Zabave, proslave, svadbe i tako te veselja, mada radim i neke klubove. Malo manje nego ta veselja. Pa dobro, i neko ako napravi veselje kada mu dođe taj razvod braka, što da ne? Jel? Razvod braka. Pazi. Pevao sam jednom. Jesi, stvarno. I kako je bilo? Ko se veselio, on ili ona? On se veselio. On se veselio. Jednu muku je skinuo sa sebe, kaže. Odlično. Hajde mi da onda premijerno čujemo dakle, tu pesmu. Ja ti puno sreće želim kako sa tvojim živim nastupima, tako i sa ovom pesmom. I onda... Za nekih dva mjeseca predstavit ćemo i tu drugu pesmu. Tako je, nadam se. Slušamo premijerno kod tebe u tvojoj emisiji koja je jako gledana. Hvala lepo. I sve pohvale imaš. Hvala. Slušamo novu pesmu Sam za stolom. Sam za stolom. Goran Kovačević, izvoli. Smo jednog dana mi za istim stolom seli. Počela si priču sa mnom, tako smo se zavoleli. Slučajno smo jednog dana mi za istim stolom seli. Počela si priču sa mnom, tako smo se zavoleli. A sada sam sam za stolom, ispunjenog srca volom. I dok brojim dane u samoći, još verujem, opet ćeš mi doći. A sada sam sam za stolom, ispunjenog srca volom. I dok brojim dane u samoći, još verujem, opet ćeš mi doći. Čekale na svako večer naše pesme, smejali se i pričali. Čekale nas svako večer dve stolice i stomali. Slušali smo naše pesme, smejali se i pričali. A sada sam sam za stolom, verujem, opet ćeš mi doći. A sada sam sam za stolom, ispunjenog srca volom.
naše nazdravljali dušo često. Sada nema druge čaše, prazno i tvoje mesto. Tu smo u čas sreće naše nazdravljali dušo često. Sada nema druge čaše, prazno i tvoje mesto. A sada sam sam za stolom, ispunjenom srca volom. I dok brojim dane u samoći, još verujem, opet ćeš mi doći. A sada sam sam za stolom, ćeš mi doći. Bravo, bravo Gorane, hvala ti što si bio večer sa nama. Pravi narodnjak, prelepa pesma. Šta kažeš te? Pa nemamo što. Pesma prava. Narodna. Narodna. Onako malo, meni se baš malo retro, znaš. Da, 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 odlično. Nije, ono odlično kafana, izvođenje. Meraklijski, onako su. Jeste, jeste. Jest. Izvođenje odlično. Lepo. Lepo, lepo, lepo pesma, prava narodnjačka, što kažu, da. Tako je. Ovdje ćemo za trenutak da zaustavimo druženje sa vama i našu priču. Pogledat ćemo jedan kratak blok EPP-a, nešto što vi zaista najviše volite, u to sam potpuno siguran. A za koji minut vraćamo se u Studio 1 i onda predstavljamo upravo Jocinu pesmu. Ostanite i dalje uz nas.